Nedelju je negdje pre jedan. Još je rano za nedeljni ručak i krenuo sam da prođem malo parkom. Ako stignem, opet ću se i na Sarlak jer me čeka ručak u dva i utakmica Radničke u tri. Evo da vam pokažem neke detalje iz parka. Jabučilo. Čitam da su neki radili neke dokumentarce, šta li, o Zoranu Mojsilovu. A još uvijek nisu svratili da se pitaju šta je sa Jabučilom. Pogledajte da je Savo čerupan. Prema narodnom predanju Krilati konj, 14. vek, poklon gradu, 2017. godine. Zoran Mojsilov je svjetski priznati umjetnik. I ovo njegovo viđenje Jabučila je veoma interesantno, originalno. Međutim, on je sam u jednom intervju sa mnom rekao neka se zvere Piroćanci. Piroćanci ne samo da se zvere, već su polako počeli da uzimaju ove kavene ploče. Zašto su im potrebne, ne znam, ali Jabučilo je ostao bez krila. Pogledajte, čak i kamen je vade. Evo, moja Bučila. Zoran živi daleko u Americi. Dolazi u selo Vlasi. Valjda će mu javiti ovi naučnici da je Bučila propada i da se Piroćanci cvere i dalje, ali na nešto drugačiji način.